Pre dva dana Sjedinjene Američke Države uvele su sankcije šefu BIA Aleksandru Vulinu zbog, kako su naveli, širenja ruskog uticaja i umešanosti u trgovinu drogom i oružjem. Danas predsjednik Srbije sastao se sa ambasadorom Rusije, a ambasador Amerike oglasio se prvi put posle uvođenja sankcija. Bili smo veoma jasni. Ovo nisu sankcije protiv bilo koje od institucija Srbije. Ovo su sankcije protiv određene individue. Pažljivo smo posmatrali tu individu, njegove aktivnosti i zaključili smo da on nije neko koga želimo da vidimo u poseti Americi. Niti želimo da s njim imamo ikakve poslovne kontakte. I na osnovu toga sankcije su uvedene da se zaštitimo. Takvoj osobi neće biti izdata viza i bit će joj onemogućeno da učestvuje u bilo kakvim finansijskim transakcijama u Americi. Da bi tim stopama mogla da krene i Evropska unija, nagoveštavaju iz grupe socijalista i demokrata, druge po broju poslanika u Evropskom parlamentu. Pozdravljamo odluku Sjedinjenih Američkih Država da sankcioniše Aleksandra Vulina, direktora Srpske bezbednosno-informativne agencije, bivšeg ministra odbrane i unutrašnjih poslova i Putinovog eksponenta u Srbiji. Evropska unija trebalo bi da uradi isto. A šta bi Srbija trebalo da uradi? Ako je tačno da je Vulin umešan u trgovinu drogom, politički analitičari nemaju dilemu. To je onda trenutak za ostavku kompletne vlade i državnog rukovodstva, jer nije reč o običnom gospodinu Vulinu koji je, ne znam šta, gospodin Vulin je trenutno šef BIA. U svakom slučaju ima mesta za ostavku vlade, pogotovo, i to je dobra stvar, što kao što smo razumeli, još pre mesec dana je gospođa Brnabić svoju ostavku stavila na neki sto. Pretpostavljam sto predsednika Republike i sad je predsednikovo samo da otvori tu konvertiranu ostavku večeras i saopšti građanima da nemamo više vladu i da idemo na nekakve izbore. Kada je reč o drugom aspektu sankcije, odnosno o proruskim stavovima, naš sagovornik smatra da tu postoji kontradiktornost s obzirom na to da je stav državnog rukovodstva da se Rusiji ne uvedu sankcije jedinstven. Iz ovoga što je predsednik sinoć rekao, ja zaključujem da ili je neko izdao državnu politiku, a to nije Aleksandar Vulin, to može bude predsednik i vlada ili Savez za nacionalnu bezbednost, ili je nešto drugo u pitanju. Dakle, ako je Vučić van režima sankcija, ako je Ana Brnabić van režima sankcija, a Vulin jeste pod režimom sankcija, to znači da jedino Vulin vodi ispravnu nacionalnu spoljnu politiku. Dakle, on se drži onoga što je dogovoreno. Tako, to je suština priče. Posle svega navedenog postavlja se i pitanje da li će i kako sankcije uticati na odnose Srbije i Amerike. Moj stav je da je taj odnos dobar i postaje bolji. Mislim da Srbija ima veoma jasan cilj da bude deo zapadnih institucija i koliko će na tom putu napredovati, zavisi od nje. Ali mi želimo da asistiramo, pomognemo i budemo deo tog procesa pridruživanja Srbije zapadu. A ne osjećamo da je gospodin Vulin uopšte zainteresovan da bude deo toga. Marija Čanković, Televizija Nova.